Najvažnije teme iz današnje štampe komentariše Bojan Vranjić sa Fakulteta političkih nauka. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Posle počinjemo s nečim čega nema u novinama, pošto je sinoć potvrđeno da Miroslav Lajčak dolazi danas i u Beograd, a posle Prištine. Zato što znamo da je bila sednica Skupštine i ovde i tamo, možemo li pretpostaviti zašto dolazi? Da, meni se čini da je ovo možda čak i na neki način dogovoren, već unapred dogovoren sastanak koji prosto nije bio najavljen, kao da su pregovarači iz Evropske unije dozvolili kako srpskoj, tako albanskoj strani da izvrše neophodne konsultacije sa parlamentom i sa javnošću i nazovimo ih konsultacijama. I sada kada je to završeno, može da se nastavi sa ovim delom oko direktnog pregovaranja, odnosno posredovanog pregovaranja. Dobro, neće biti izjava za medije, to je isto najavljeno posle današnjih sastanka, ali evo, kažete, obavili su konsultacije. Pa jesu li? Kako je vama izgledalo? Znamo li mi posle ta dva dana u parlamentu šta ako prihvatimo, šta prihvatamo, šta ako ne prihvatimo, šta smo zapravo odbili i šta sledi? Da, meni je to dosta ovako interesantno kao pitanje što ste postavili, jer da, mi u stvari ne znamo. Ja bih napravio tu jednu paralelu. Evo sad je baš bilo, vaša koleginica s N1 Zagreba je pričala o SMS aferi u Hrvatskoj. Samo ukratko, dakle, desilo se da je otkriveno da je direktoru Hrvatskih šuma stizala gomila SMS poruka od čelnika HDZ-a da zapošljavaju tako partijske poznanike. I to je sad tamo velika afera. Šta je odbrana Andreja Plenkovića? On kaže, oporba, odnosno opozicija, stalno forsira neke ne teme. E vidite, to kod nas radi Aleksandar Vučić onda kada se pojavljuje u ulozi predsjednika SNS-a, manje u ulozi predsjednika države, on forsira ne teme i evo, pogledajte, šta su vesti? Ali šta su ne teme? Šta su vesti? Jel su vesti isto što i ne teme? Ne, tema je sporazum Kosova. Da li je, odnosno, pardon, ne sporazum oko Kosova, nego evropski predlog za rešavanje kosovskog pitanja. Da li se o tome pričalo, sem da to jeste tema? Da li znamo šta je sadržaj? Ne znamo. Šta jesu bile teme? Tuča u parlamentu, iz koje šoljice je, kakve šoljice je Vučić pio, koliko laži je demaskirao, da li se tu radi o nekim fotomontažama, da li je Miroslav Aleksić trgovao uticajem ili ne, ali i to jesu važne teme, ali u potpunosti nas vode od problema. I meni se čini da ako posmatramo šta je Aleksandar Vučić hteo sa ovom sednicom parlamenta kao nekom vrstom strateškog plana, njegov cilj je bio da on izađe pred javnost, ali da u potpunosti zadrži kontrolu nad informacijama koje se plasiraju. Mi ne znamo ništa više od onoga što je danas objavio. Sad, da li je onaj plan koji je danas objavio zaista taj non-paper ili nije, to nije potvrđeno. Mi znamo samo eto tako nešto od toga Aleksandar Vučić plasira i zajedno sa njim donekle Ana Brnabić. Mi znamo samo da nećemo Ujedinjene nacije, mada tamo se Ujedinjene nacije u onome što možemo pročitati ni ne spominju, nego bilo koja međunarodna organizacija. I sad tu je dosta zanimljivo kad pogledate drugu stranu šta je Priština uradila u isto vreme kada je bila naša Skupština Srbije. Njihovih, čini se, 6 tačaka je o tome da oni u stvari traže od Srbije, odnosno od predsjednika Vučića imenom i prezimenom, da povuče pisma za Savet Evrope, odnosno protiv članstva Kosova za Savet Evrope. Meni se čini da je to njima primarni cilj nego Ujedinjene nacije, dok ovo za Ujedinjene nacije je, kako da vam kažem, to jeste neka crvena linija, ali to je, ne znam, meni je to crvena linija za, ne znam, 2035. Što je u inicijalnom prvom tekstu koji je ikada objavljen u ovom sporazumu i stajalo da je sada nerealno očekivati ulazak u Ujedinjene nacije, ali za 10 godina bi bilo. E sad, kida li Kurti sve veze sa Amerikom? To je naslovna tema u današnjoj politici. To njegovo ponašanje i odbijanje, pa onaj spisak zahteva za zajednicu srpskih opština. Šta on radi? I da li je lako reći sad će da reše Kurtija i onda dolazi na red sporazum?
Da, ali evo imate recimo intervju Vjore Osmani koji je također podigao dosta prašine. Doduše, ja evo jednu stvar da kažem pozitivno o tom intervju. Ona se dosta, ja sam poslušao cijel intervju, dosta dobro ponašala s obzirom na to koliko su pitanja bila sugestivna. Ali vi kad pogledate, na primjer, ona kao predsjednica Kosova ima duži mandat od premijera Kurtija, ona drži isto neverovatno čvrst stav kada je u pitanju zajednica srpskih opština. Ali ima jedna stvar koja se tu sada pojavila, a to je da su oni spremni da pregovaraju oko kvaliteta života ljudi na Kosovu, samo ne oko teritorije. Da li to ide... Što bi značilo šta? Što bi značilo da možemo... sad, to je ono što je Derek Chollet rekao. Srbija u nekom trenutku mora ipak da prihvati neki stepen suvereniteta Kosova. Neki stepen suvereniteta može značiti mi ne razgovaramo o teritoriji, ali razgovaramo, na primjer, o ponovo o slobodi kretanja koja je bila ispregovarana pa je došlo. Šta je došlo? Sloboda, ne znam, protoka robe, kapitala, onda ovo oko diploma, matičnih knjiga, katastra, možda čak i imovine, mada tu, evo, čuli smo sinoć Utisku nedelje da oko te imovine baš teško da će bilo šta biti. Dakle, postoji neki prostor se otvara za pregovore, ali sada tu deluje kao da je strategija Albina Kurtija i čitave albanske strane da maksimalno zateže na nekim stvarima, ne bi li uslovno rečeno naterala međunarodnu zajednicu da zavrne Srbiji ruku. A onda ako međunarodna zajednica to neće, pa onda će to uraditi albanska strana ovim konstantnim provokacijama, ranjavanjem srpskog stanovništva, gde prosto oni ne čine ništa. Jednostavno tako, neko dođe i zbode vas na sred ulicu. I šta se desi, ništa se ne desi. Sem u onom slučaju gde je pripadnik kosovskih bezbedonosnih snaga, to odnosno policija, to uradio, tu već je nešto urađeno. Ali ovdje se očekuje da međunarodna zajednica zavrne ruku Kurtiju. I ono što čujemo od predstavnika, to je da je Srbija u ovom slučaju mnogo kooperativnija od... Ne samo što čujemo od predsjednika, mi čujemo to i od Miroslava Lajčaka. Tako je. Ali stav Prištine je takav da dokle god se Srbiji kao opasnom susedu, kako to kaže Vljora Osmani, ne zavrne ruka, neće se ništa desiti, da oni tvrde da Srbija konstantno vrši neke vrste opstrukcija u sporazumima i da zbog toga se ti sporazumi ne implementiraju. I to je sada jako veliki problem jer vi ne možete pregovarati ukoliko neko ne želi da popusti. Tako da tu sada što se tiče ovog naslova... Ako prihvatimo ovaj sporazum, jesmo li mi popustili? Ako je zaista to platforma pregovora, a ja mislim da jeste, jer setite se sad, ja sam pokušao da se setim, ali u mora informacija, Vučić je, čini mi se, pre možda 6 ili 7 meseci pričao nakon sastanka sa Makronom, onako uhvatio se za glavu i kao, pa znate šta oni rade, pa to je sada nova arhitektura pregovora. Pa smo se svi mi ovdje iščuđavali. A šta je sada arhitektura tu? Mislim, u čemu se sad tu radi? Armatura je bio. Armatura. Šta je sada armatura? Evo, to je u stvari nova armatura. A i on je sam rekao da je to 90% onoga što je izašlo u medijima, da je to to. I sad, pitanje je, ako prihvatimo, jesmo li popustili? Ili možda ajde ovako da formulišemo. Ako Srbija to prihvati, koja je cena za... SNS. Mislim na političku cenu, mislim i u smislu same stranke, a i odnosa birača prema SNS-u. Pa da, ovako što se tiče prihvatanja ili neprihvatanja, znate šta, ako vodite politiku kao što vodi SNS, gde predaja nema alternativu ili kako već, ne, predaja nije opcija, znate, gde se možete predati, predajte se u borbi. Ako vam je politika neka borba, a ne kompromis, pregovaranje, ustupanje i tako dalje, onda da, mislim, prosto držite svoju stranu i onda se ne razlikujete mnogo od desnice koja se ponaša tako kako se ponaša. Ali sa druge strane, sad, kada je u pitanju održavanje biračkog tela
SNS-a. Videli smo već na ovim izborima, prethodnim izborima, da je tu došlo do određenog pada i da za to uopšte nije bilo potrebno Kosovo, niti neka izdaja nacionalnih interesa. Dovoljne su ove neke korupcionaške afere ili tako nešto da obore rejting. Da li će ovo sada oboriti rejting? Mislim da je još uvek rano da se o tome razgovara. To zavisi od toga kako kako SNS oblikuje čitavu situaciju. Trenutno ide ka ovome, Ana Brnabić je to odlično opisala rečenicom, čak i protivnici Vučića posle ovoga u Skupštini mole Boga da on bude što duže na vlasti. I to je sada nova strategija SNS-a, odnosno to je stara strategija polarizacije u smislu ne ono podele na prvu i drugu Srbiju u ideološkom smislu, nego polarizaciju gde vi imate vrlo jednostavnu sliku. Ta slika je ja sam za ovo ili ja sam protiv ovoga. Nema nikakve alternative između, sve je vrlo podeljeno. I ovo što se desilo u parlamentu stvara tu vrlo, vrlo jasnu jednostavnu sliku gde ste vi stavljeni pred nekakav izbor, odnosno SNS pokušava to tako da prikaže, ili ste za mirnu, pristojnu Srbiju, ovo mir, stabilnost Vučić, ili ste za, kako je sam Aleksandar Vučić rekao, ja ovakve divljake nisam video. Sad mislim, znate, on je malo predug u parlamentu, mislim da je viđao i gore divljake, ali dobro, to je rečeno u etru. Tako da, i to je sada ta slika koja prosečnom biraču deluje kao, aha, pa možda ajde još uvek ipak poverenje Vučiću. I to je u stvari jedna populistička strategija, pritom ne mislim ništa pežorativno o populizmu, prosto to je sada jedna konsolidovana politička opcija gde se sve svodi na mišljenja pravog naroda i neke tamo korumpirane elite. Da li biračko telo može uopšte da shvati o čemu se radi baš zbog svih tih parola o kojima govorite, ili sve ostaje na razumevanju prostih rečenica? Pa da, ali setite se recimo prethodnog pokušaja rešavanja kosovskog pitanja gde je Vučić neprestano govorio ja imam plan i onda pa koji plan? Bilo je potrebno su bile godina da prođu da mi shvatimo da je on u stvari hteo razgraničenje. To se tako negde. Onda odjednom se pojave neke fantomske elite koje su, i ne fantomske elite, nego neki strašan pritisak oko toga da je to nešto, da su svi nešto protiv toga, ali vi ne znate ni protiv čega ste. Dakle, to je nekako... Pa baš zato, i vraćam sad na sudbinu najveće stranke u Srbiji, to je SNS, a mislim i na sudbinu Srbije. Piše Ranko Pivljanin u listu Nova odbrana i poslednji dan i otprilike počinje tek s time da niko ne zna koliko će vladati Vučić, ne znaju ni njegovi saradnici, ni politički protivnici, ni analitičari, ne zna ni on sam. U krajnjem slučaju piše Pivljanin, ali zaključuje da čovek koji je celu jednu državu, njene građane, institucije i resurse uzeo za taoce, na kraju je sam postao talac sopstvene politike i niko ne zna do kada će trajati talačka kriza. Je li ovo talačka kriza, kako opisuje? Da, mene sa to podsjeća, mada ovo će sad biti stvarno preoštro što ću reći. Dakle, ima to, kad Hannah Arendt opisuje totalitarizam, pa kaže on na kraju pojede sobstvenu decu. E sad, mislim, daleko je Srbija i SNS od totalitarizma zaista, ali mnogo daleko, iskreno. Dakle, ovo je hibridni režim, prosto nije totalitarizam, ali ono što se tu često meša jeste Vučićeva potreba za kontrolom. Ali ne za nadzorom, nego za kontrolom. Dakle, on hoće da u potpunosti kontroliše javni diskurs ili, jednostavno rečeno, ono što se plasira. Nažalost, tu prvi stradaju mediji, jer mediji su ti, on prosto želi da mediji plasiraju samo one informacije koje njemu odgovaraju. Pa jeste, nekada te informacije su i protiv njega, jer njemu su potrebni protivnici. Ako borba nema alternativu, odnosno ako predaja nije opcija, vama je potrebna neka borba, ali ako nemate protivnike, vi ih morate stvoriti, inače ćete šta, da se tučete sa džakom. Pa gde ih stvara? Ovde unutrašnje neprijatelje? Naprimer, evo, novinari N1 su vrlo često izloženi kritikama koje, znate, to onako
kao neki, onako deluje kao neka lebdeća optužba, ne obraća se on vama, nego negde ovako, bukvalno iznad vas, ovako iznad vaše glave, gde vam govori vi, onda kad ga priterate u zidu, kaže, ma ne mislim na vas konkretno. Sad je i počeo čak da se ograđuje sa tim. Ali da, prosto njemu su potrebni protivnici, jer je to suština politike kao borbe. Ako nema toga, sad trenutno ima, zato što, evo recimo, Kurti je, na primjer, uspio jednu fantastičnu stvar, a to je da ujedini sve u oceni da se radi o jednom potpuno iracionalnom čoveku. Ali kada nema toga, onda je potrebno stvarati nekakve neprijatelje da bi se održao privid neke neprestane borbe, tenzije, nešto se dešava, uvek je teško, uvek mora puno da se radi itd. Ali ajde, ako izuzmemo, ajde sad da pričamo o prijateljima. Dakle, da vidimo u opoziciji, pa sad imamo jednu koja je patriotska, Jana opozicija, kako je zovu u medijima, druga je proevropska. I da li je u pravu, recimo, Zoran Panović kad kaže da i ova patriotska ima više saveznika u SNS-u nego s ove druge strane, a da i ova proevropska, u stvari, više saveznika ima u SNS-u i SPS-u nego u desnici? Da, meni se čini da, da ako posmatramo stvari ideološki, gospodin Panović je u potpunosti u pravu. Međutim, ako posmatramo sa strane unutar stranačke organizacije, discipline, ja mislim da SNS nema ni jednog saveznika sem sebe samog, zato što je to je toliko ustrojeno da vi nemate, da oni koji su unutar SNS-a nemaju uopšte nikakvog manevra da pregovaraju ukoliko to nije neki viši interes, odnosno interes stranačkog vrha, odnosno stranačke oligarhije. Tako da mislim da ta vrsta apela da sada će, ne znam, desnica da odlomi deo poslanika, da kada su u pitanju nacionalni interesi, da se oni, poslanici i poslanice, ponašaju odgovorno, nezavisno, samostalno, dakle sve ono što im mandat garantuje, da to prosto se neće desiti. Ja ne znam da li se to ikada desilo. Možda postoji neki usamljeni slučaj u srpskom višestranačju, odnosno parlamentarnom životu, ali mislim da se to, da prosto to nije, ako ćemo, ajde ovo da kažem, to nije deo naše političke kulture. Pa da li je to suštinski problem? Sećate se kad je Srećko Mihajlović pre nekoliko meseci rekao da je ideološka homogenost SNS-a u opadanju i postoje pitanje da li će to opozicija moći da iskoristi. E sad, da li je uopšte danas ideološka homogenost važna ili je ovo o čemu smo pričali sinekure, radna mesta, unosni poslovi i da to održava i ovaj sistem i neki sutra koji bi došao? Da, pa sad ja mislim da je gospodin Mihajlović pričao o biračkom telu. Mm-hmm. Dakle, sad tu opet moramo praviti razliku između biračkog i stran i ovi koji su baš članovi stranke. Što se tiče članova stranke... Pa dosta ih je, zato 700.000. Da, pa dobro, ali 700.000, ja mislim da je toliko Zdravko Ponoš dobio sada na izborima, znači to vam je 16%. Pa jeste, a SNS je dobio na ovim parlamentarnim izborima koliko? 49%. Pa jeste, to je ogromna razlika, dakle, i dobacuje SNS dosta. I sad kod birača moguće da je došlo do toga, odnosno nemam razloga da sumljam u validnost istraživanja, ali što se tiče unutar stranačke discipline, evo, ne znam da li ste to uhvatili, bila je ona simpatična slika mesnog odbora Mirjevo 1 koji jednoglasno podržava politiku Aleksandra Vučića prema Kosovu. I to je to. Dakle, tu nema odstupanja, tu je sve vrlo jasno uređeno, postoji vrlo jasna hijerarhija i tu ne verujem da će doći do bilo kakve opadanja ideološke homogenizacije, pa posledično neće biti onda ni tih preletanja, ajde tako da nazovemo, bar u tome da poslanici kažu ovo su naše crvene linije i mi nećemo glasati, na primer, za Kosovo u Savetu Evrope. Ako Srbija kaže, evo, pošto Aleksandar Vučić u nekoliko navrata rekao mi nemamo u stvari kapacitet da zaustavimo to za Savet Evrope, ja se nisam baš siguran da je to tako, ali moguće da je to negde gde je Srbija spremna da popusti. Pa jesmo li uspevali do sada da zaustavimo?
Nismo uspevali, ali bar održavamo ovaj deo, ove dobre odnose sa zemljama, članicama koje ne priznaju. Recimo, ja se dobro sećam pre 10 godina na Fakultetu političkih nauka je gostovao tadašnji ministar spoljnih poslova Kipra. I on je tada rekao, baš evo, samo se toga sećamo čitavog predavanja, sve i da Srbija u nekom trenutku prizna Kosovo, mi nećemo priznati zbog Severnog Kipra. Tako da tu ima dosta tvrđih stavova. E sad, naravno, drugačije je to. Oni vode računa o sudbini svoje zemlje, a ne o sudbini Srbije. Tako da, ali kažem, mislim da tu, ako hoće da se ide na loptu kočenja članstva Kosova u međunarodnim organizacijama, to može da se uradi. Ali samo ovo oko homogenizacije biračkog tela, dakle, odnosno, izvinjam se, stranačkog, mislim da tu SNS i dalje, dokle god drži tu čvrstu partijsku strukturu, dokle god ima, ukvalno u tabli šaha ima pešake koje mogu da... Ne mora da brine, jel? Tako je, mislim da će zadržavati... SNS-u je dovoljno i 40%. Ima SPS. I dva pitanja za kraj. Govorili smo sad o Kurtiju, o tome šta on radi, kome očekuje da zavrne rukave. I sad, pošto Lajčak ide u te dve posete, kako biste ocenili, ovako gledajući izjave, ko je spremniji za saradnju? Ko je konstruktivniji, Beograd ili Priština? Ako gledamo izjave, deluje da su razgovori u Beogradu teški, ali konstruktivni i da oni izlaze vrlo zadovoljni, najnezadovoljniji na onoj fotografiji Aleksandar Vučić, ovi ostali su svi vrlo nasmejani. U Prištini se svi smeju, ali onda na Twitteru vidite da nešto tu ne funkcioniše, znate, da prosto da je Kurti toliko zategao situaciju da prosto ne znaju, kao da ne znaju kako da... Čiju širinu osmeha gledate? Kako? Čiju širinu osmeha gledate? Pregovarača. Pregovarača, dobro. I za kraj, ti pregovarači hoće li biti srećni? Dakle, da postoji to uverenje da će ovo pitanje biti rešeno jako, jako brzo? Slušajte, ako bilo ko bude srećen, to onda nisu pregovori. Tako da, znači, ja mislim da ćemo svi biti pomalo nesrećni, ali i to je okej. Mislim, jer morate, kao i u svakim pregovorima, znači, to je kao kad kupujete nešto. Uvijek imate, znate, kupite nešto i mislite, jao, to će vas sada baš usrećiti, onda dođete kući pa se pitate, pa da li sam potrošio novac, pa nisam, pa da li sam trebao ovako, pa možda je bilo negdje jeftinije, pa nije. Dakle, kratkoročno vas uvek to muči, ali dugoročno je u suštini verovatno bolje, ali to je u stvari merilo uspeha. Ja mislim da moramo pristati da svi budemo malo nezadovoljni. Hvala vam najlepše što ste bili gosti. Hvala vama na pozivu.